I pozdrav gledalcima YouTube kanala Alex Tools Test. U današnjem videu ću raditi unboxing i testiranje ovog aku odbijača na 4V iz firme Parkside. Sa strane ovog kartonskog pakovanja vidimo da je oznaka modela PASS4A1. Baterija je litijum-jonska 4V od 1,5 Ah. Brzina rotacije bez opterećenja je do 360 obrtaja po minuti. Maksimalni obrtni moment 5 Nm. Pakovanje uključuje ovde ove vidite bitove, jedan nosač bita i jedan kabel za punjenje USB-A na USB-C. Alat dolazi u ovom simpatičnom plastičnom koferu. Unutra vidimo bitove produžene PH-PZ ravne torekse. Ovde vidimo kratke torekse zvezdaste PH-PZ, jedan magnetni nosač bitova i kabel za punjenje i ovde je sam alat. Ukoliko ste se pitali gde je ovde korisničko uputstvo, pa ono je ispod ove pene ovde smešteno, znate. Evo ga, tu je. Vidimo da je proizvođač alata fabrika ovim. Dakle, uputstvo je ispod dole. Na nalepnici na alatu vidimo da je alat proizveden 9. meseca 2025. godine. Sa prednje strane šestougaoni prihvat za bitove sa magnetom. Nije nešto jak magnet, ali nije tako ni slab, tako da ne verujem da će ovo ispasti tokom korišćenja. Ovde imamo podešavanje nivoa kvačila i maksimalni mod. Dakle, imamo 5 nivoa. Prvi, drugi, treći, četvrti i maksimalni mod od 5 Nm. Ovde je prekidač za pokretanje, imamo ovde klackalicu, napred, nazad, središnji položaj blokada, kako se ne bi aktivirao ovaj push and go sistem, pošto ovaj alat to posjeduje, evo vidite. Pozadi je USB-C ulaz za punjenje, ovde je LED dioda koja pokazuje stanje napunjenosti baterije. Alat je gumiran na većem delu. Ergonomija je, mogu reći, dosta dobra, nije vrhunska, ali je po meni 8 od 10. Kabel za punjenje, ja mislim da je dužine 1,2 metra. Nije nekog kvaliteta, ali dobro je što su ga dali, nema veze. Možete koristiti od mobilnog telefona. Ovako kreće punjenje, prvo trepne jednom ili dva puta i onda svetli crveno. Dok se ne napuni, onda svetli zeleno. Inače, kad proveravate stanje napunjenosti baterije, koliko sam video u uputstvu, imate zelenu boju, narandžastu boju i crvenu boju. Dužina alata bez baterije i bez bita je 20 cm. Obim je negde oko 13 cm. Nije debelo, nije ni tanko, onako taman po mom ukusu. Lepo leži u ruci. Masa alata bez bita je 309 grama kada dodamo u neki, na primjer, bit, masa je oko 320, znači lagan alat skroz.
kvačilo je na prvom modu. Ovo su veci za rigips. Može se reći da je ovo solidno skroz. Režem 2 na kvačilu. Režem 3. Dobro. Režem 4. I ima smisla ovo kvačilo. Prebacujem klizač na odvrtanje i samo stiskam ove, odnosno pritiskam po biku kako bi ga odbio. Vidite, ja ovo uopšte ne držim. Prebacujem na maksimalnu silu i sada koristim ove vijke dužine 40 mm.
Pa za kraj današnjeg videa da kažem neki svoj utisak o ovom baterijskom šrafcigeru, odnosno akumulatorskom odvijaču od 5 Nm. Pozitivne stvari su push and go funkcija. Kad imate serijsko zavijanje vijaka, ovo će vam biti jako korisno. Kvačilo je dosta osjetljivo na nižim podelcima, vidjeli ste kod onih vijaka za rigips. Maksimalna sila kažu da je 5 Nm, možda ima 5, možda ima 4, ne znam. Ovo nije meko drvo, niti mu je ovo namena da se zavijaju ovakvi vijci. Ovo je više za servisere, za otvaranje kompjutera, montažu štekera i tako dalje i tako dalje. Dakle, kvačilo mu je jako osjetljivo. Ne morate da držite non stop ovo dugme zbog push and go funkcije. I to je bilo to. Ukoliko niste zapratili kanal, zapratite ga. Lajkujte video ukoliko vam se svideo. Recite nešto dole u komentarima. A mi se vidimo idućom prilikom. Pozdrav i ćao.